Sav je radit, no, ma... Jel sam rekao nema toga? A mali poklon. Mali poklon, da, mali poklon. Sad sam gledao. Mjeseci po dana nismo imali odmor. Ako samo ja i ti da ne radim ništa ceo dan. Kako dobar osjećaj. Ona će nešto kaže. Dugo nije pričao s ovom. Da, ja smrdiš na čupija, vrati. On nije pričao s ovom dugo. Evo, vidiš. Mjeseci po dana nismo imali ni dana pauze. Nijedan dan nismo imali pauze. Nećemo ni imati bre, jer ovaj život nema stajanja bre. Tako pa, ako hoćeš ti imaš ove mišiće, ove pare, ovaj uspeh. Nema pauze bre. Znaš šta ćemo da spavamo, znaš šta ćemo da se omaramo, kad umremo bre. Ajmo hladite rušnjaci, drži mi noge. Kada sam, kada sam? Smrdiš na žednik. To, hajpujme, ajmo, aj hlad, navijem. Ajde. Buđevi momci, ajde da skupamo. Ne te osuđiš toga ribu svojim za kuhinju. Nismo još kupili nešto za pranje kerala. Treća motivacija. Ti si tužan. Što bi li iskripao malo pre. Daj, ovaj profil, znam da ti ovo nije lepši profil, stani. Krekne, ti znaš da si sljedeći. Znaš to? Bravo, Stinky boy, nemoj da se bojiš. Malo da... Ti za Stinky boy. Krekne se kupa. Hlad stresi. Krekne se prvi put mokar u životu uvijek. Ne sviđa mu se novi miris čistoće. Oće li gdje si ispržao prašinu, kontaš? Šta si prsa, brate? Šta si prsa, brate? Ljudi, idemo kod Amila, njemu je bio rođendan i nismo stigli da mu kupimo poklon. Goca dobila genijalnu ideju. Dajemo random stvari stavljamo. Koji nam ne trebaju. Omega, kako ne možeš da želiš? Progorjela je ovaj brhjet, to više ne možeš se zapaliti. Ali, znaš šta, mi ćemo njemu sve dati i posle mi to vraćamo kuću, neću mi to njemu dati. A pre toga žene se zahvalim World Tanksu što su sponzorisali ovaj video. Da ljudi, vjerovatno ste već čuli za ovu igricu, ja za nju znam već godinama unazad, obožavam je, igram je. Znači toliko je volim da sam instalirao i sebi na laptop, da mogu gde god da sam da gamujem. World of Tanks je vrhunska besplatna igrica sa epskim bitkama tankova. Na raspolaganju imate mnoštvo tankova, čak njih 550. Realistične i masivne bitke, predivne mape i ono što je meni bitno jeste da je istorija, znači da je precizno istorijski. Skupite svoju ekipu, osmislite plan i uništite protivnike. Igra je potpuno besplatna i ne postoji nijen razlog da je ne skinete ili da je probate. Podržite Gocu i mene, skinite World of Tanks putem linka koji stoji u opisu ovog videa, dobijate ogroman paket. Britanski premium tank Excelsior, 250.000 kredita, 7 dana premium akaunta, 3 premium Strava tanka koje možete koristiti za 10 borbi. Nemojte zaboraviti da ovaj promo paket važi samo za ljude koji se prvi put registruju. Želim mnogo da se zahvalim World of Tanks što su me sponzorisali, ovo je jedan od mojih ostvarenih snova jer ovu igricu sam igrao mnogo pre nego što je jedan youtuber bio sponzorisan i drago mi je da su izabrali mene, nemojte zaboraviti da iskoristite link u opisu za promo paket, da se registrujete, igrica je skroz besplatna, ljudi, uživajte do mile volje, gamujte. To je dobra ideja. Užasno ideja. To je dobra ideja. Ovo nisam ja smislila, to je Darija smislila. Yeah, right. Lik će misli smo kupili PlayStation 5. Prvo poklon moje zamjelo ovo da osvijetli svoj život. Drugi poklon je slika od Gocine drugarice iz osnovne škole. Naravno, načeti super lepak. Šta je to značenje? Da slepi svu negativnost zajedno i da baci. To što mi njemu sad da nabacamo ovu kutiju. Znam. Da okrenu novi list. Čekaj da nađe nešto baš glupo. CD. Moj snimak kolena. Nikad ne pokleknu više. Još dve stvari. O, to je moja omiljena čaša. Zato što je car. Dar, kako ćemo njemu da kažem da mi u stvari to ništa nećemo njemu da poklonimo? Ja ćemo ja. Ja želim tu čašu, to je moja čaša. Ja nemam problem s tim, kažem ne, nije dobit. Znate ljudi, ono kad neko pokloni, vi ga date nekom drugom. Nadam se svaki skipala video. Još nisam stigao da sastavim. Tamar, savršen poklon. Šta znači taj poklon? Ja ću mu poklon nešto što nikada neće imati u životu. Jel to? Jel to? Jel to? Aj, kako si ću vrati?
poklonit ćemo ovo. Ali ostaje upaljeno. Pojače da prska češće. Evo ga, na najjače ću. Poklonit ćemo ovo. Zašto? Zašto polovljena je trebavljena. Nemoj, Dario. Tunjevinu, dobra je riba. Krastavce, tikvice i tunjive. Čekaj, nisi snimio. Krastavce, tikvice i tunjive. Stani, stani, sad. Krastavce, tikvice i tunjive, klasika. Nisam dobro ponos. Troluješ, a? Logično, karton za jaja. Zašto? Zašto je on do jaja lik? Još kartona za jaja. Stvarno do jaja. Opa! Pazi, nemamo još puno mjesta. Zna, zato gledam. Choose wisely. Hvala, nemoj njuška, završiš ti tamo. Što on vozi Tesla i to sve? Mercedes parfum. Zašto imaš Mercedes parfum? Zašto želim jednom dana kupim Mercedes. Znaš koji će biti najbolji trenutak? Koji? Kad on kaže, ok, šta mi je stvarao poklon i mi nemamo ništa. Znao, brate. E, molim te, damo nekog njih dvojicu. Ko ćeš? Koji će od vas dvojice djeko damila? Da čujem! Kritos! Znači ti ideš? Može? Te zadnju poruku na WhatsApp, sve meni Emil poslao. Ma kakav poklon, no. Nećemo ga razočarati. Ne očekujem, brate. Pogledaj gužu, brate. Oh my god. Nisam našla ovaj papir, ali sam našla stonjak. Pa ćemo njega zalijepiti, ali piši happy birthday. Dobre, aj sad da se izgledajmo nekako. By the way, stonjak je 500 dinara. Skuplja cijelu poklonu, pošto nema poklona. Znam. Približavamo se, brate, ja sam jako nervozan. Jako, nešto bude bilo neprijatno, sam će ići guvac, nije. Nije, ne. Let's go! Ma mogu i ovdje na središtu. Dugo nisam imao neke prank ratove na kanalu. Pa nemoj na bijelu stranu. Happy birthday stranu. Tako je, to je ta strana. Ne, providi se, vidjet će li gdje je PlayStation 5. Mission aboard. Rekao se ćeš lijepo zalijepiti. Ne moš kad si ti kupila stolnjak. Kako mogu lijepo zalijepiti stolnjak? Ko je štavlja poklon u stolnjak? Bravo, Dario. Evo, ovako s ove strane izgleda okej. Bravo, Dario, ne izgleda, piše PS5. Evo, sad se ne vidim. A, šta da ne vidim? Ajde. Sada je. Oh my god, ja se jako bojim, jako se bojim. Ne znam kako da snimam. Samo uči prva. A moram mazati neru prvo. Nemoj mazati ovo neru prvo od odavno. Hello. Hello. Nera, Nera, joj, jako ti mi hvalila. Ćao. Jo, šta ovaj radi? No, ma. Jesam rekao nema tega. A mali poklon. Mali poklon, da, mali poklon. Stane, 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 šta je ovo? E, nismo se gleda zapakujem, zato smo kasnili. Čekaj, ovo je neki prank. Ali stoje neka koja piši happy birthday. Ovo je prank, ovo je prank. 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 Svaki poklon ima određen meaning. Mi smo se jako potrudili. Možda ceniš, viš? Ovo, karton za jaja. Ovo mi više. Ovo je karton za jaja, zašto si ti do jaja lik? To što ti možda pogađaš ostale. To što držiš u rukama, zašto to nikad neš imat svoje, pa... To osjetiš kako je to kad držiš u ruci. Ovo je obože ti smrdi kuća. Bravo. Ovo je sam još do jaja. Baš do jaja. Baš do jaja. Slomljeno je. Da! Znači, ja sam puzla koja je slomljena. To znači da ne uklapam se nigde, okej? Ovo je ženski parfum. Mercedes ženski parfum, znači treba menjam i auto i devojku. Ne, devojku, samo auto. Ovo je ne... Zašto je to? Ne, to je da okreneš novi list. Novi list, aaa! Šta je ovo? Zašto si car? Zašto si car? Ovo je car uvijek. Ovo je nice. I ovo? Je, zašto sam... Nema... To je gocina ideja, ne znam. Čekaj, ovdje ne mogu ga zapaliti. Da! To je tako random bilo stavljeno. Da nikad ne... Oći ti jedno kaš. Ovo je tunjevina. Nije rekao zašto si dobra riba. Pa da, apsolutno dobra riba. Znaš zašto je to? Zašto je to bio Dario rođen, poklon za rođen, njemu se nije svidalo. Nije se sviđa. Kje si gdje, Dario? Koleno. Snimak njegov koleno. Dario, ajde reci nešto. Actually, imam ideje šta ćemo izgubiti za poklon, nego nemamo para. Ne veze, još kako da legne s YouTube-a. A ovo je samo za klip. Dođe mogu sasne šalti. Sada, ne, baš original, znači, iznenadili ste me više nego da je bio Sony. To je super. Samo zaplači, to je to.
Dobre. Kako, god stig, ti nas budi režiser. Dobro. Čekaj. Ovo se idu u klipu. Nice, nice. Vraćamo kući. Hvala ljudi još jednom na gledanje ovog klipa, nadam se da ste uživali, nemojte zaboraviti da skinete World of Tanks, imate link dole u opisu, promo paket, ekstra stvari, uživajte u gejmovanju, a mi se vidimo u sljedećem klipu, ćao!